to. Ne, uopšte se ne vadim, ali ne moram ni da objašnjavam vama kakvih problema imam, što sam prestala da treniram, ne mogu treniram jer sve vrijeme imam problem i non stop problem. Gdje god da sednem imam problem, razumiješ? Svaki dan perem neku stvar, što je užas i katastrofa, razumiješ? I ne osjeća se dobro, kao da me grune prvo vrućina, i samo mi je loše, ne mogu da dišem, pa mi se onda manta u glavi, uopšte nisam stabilna na nogama, pa mi je onda hladno. Ne mogu da objasnim ljudima, ne osjećam dobro, samo mi se spava. Ne mogu da izdržim emisiju, ovako kolutam očima za stolom i razmišljam šta će mi se desiti da ću se prevrnem pozadno. I tri puta sam se obratila produkciji i oni su me pitali šta da radim. Pritom pijem tabletice, što je katastrofa. Pritom Sandra Ležić mi kaže to se dešavalo nekim ljudima se dešavalo da uopšte ne dobijaju 6 mjeseci, ti krvariš 25 dana, ja mi usporeno vratim u normalu, pritom stvarno ne znam šta mi je, a u neku ruku imam neki stres od svega ovoga, jer prvi put se susrećem s ovim, nisam navikla da živim s ovoliko ljudi, ja ne bih mogla živim sa nekim u stanu da imam cimerku ili nekoga, ne vidim sebe tako, zato što ne mogu da kažem da sam sebična, ali volim svoje stvari, svoj prostor, da ne delim ni sa kim ništa. A dobro, svi mi to volimo, ništa, normalno nego... A ima dosta ljudi koji vole to, ja ne volim, razumiješ? Pa ne, ja, svima nama treba mir i to sve nego. Pitanje je samo ovdje, kad uđeš, koliko si jak da istolerišeš neke stvari i da, znaš... Ja sam prvo mislila kad ja budem ušla ovdje, da ja neću moći da trpim, da čekam nekoga u red, dobro da se ja okupam. Ne znam kad ću doći na red, sve mene prizluđuje, sve me nervira. Treba da idem, meni ovo, da odem do WC-a iz izolacije, kada idem 2 km, dobijam nervi slok, bojim se. Pritom, prvih par dana, veruj mi, da sam bila pogubljena za sobom, šta treba da ponesem iz garderobera, pa zaboravim jednu stvar, pa se vratim po drugu i ja provedem sat i pol vremena dok ja odem da se okupam. Meni sve to stvara nervozu. Ja ljudima ne mogu ovdje da pričam o tome, nikom nisam pričala za 1.600.000. Teško mi je isto kad vidim ovolike sudove, teško mi je da priđem, da spremim sebi, da jedem, pitaju me što ne spremim. Ne mogu se guram s ljudima, nisam takva, ne podnosim to guranje, to trčanje, video si, ja nikad nisam potrčala za korpu, nikad nisam potrčala za te neke stvari, brate, ako ćemo oduzmemo, video si da sam neko ko voli da podeli, da i šta god. I nerviraju me ovi ljudi, bre, ovdje, katastrofove, ja, ne znam, milion ljudi ovdje. Ja sam se pitala kako ću ja ovo sve da podnesem, sve me to iritira, sve me nervira. I onda ti se skupi posle toliko dana. Čovjek ovdje otkriva neke svoje granice. I onda, brate, ti si zaljubljen. Dobro, ajde, jesam, redno. Nek bude sve tako, vidjet ćemo. Ja sam samo rekla, pustit ću, nek bude šta bude. Stoji da me degradira u nekim stvarima. Stoji da sam ja u nekim stvarima ja njemu popustila. Da možda nije tako trebalo desilo se. Ništa, nekog nikoga. Jasno, ok, dešava se, sve se dešava. Tako je. Drži do sebe što više možeš i to ti je to. Tako ti je moj ortački. Što imaš sestru i nju, isto tako. Normalno, evo, bukvalno, naravno. I ja ne mislim da su neke stvari ispravne, ali...